Sledeće što ćemo pokazati, to je manga. Manga izgled. Manga, to su japanski crtači, to su one devojke i momci sa velikim očima i tako dalje. Znači, gornji kapak naznačite eyelinerom, kao kad radite cat eyes, ali sada koristimo i donji kapak. Gornji kapak ispod trepavica, tik ovako ispod trepavica, podcrtajte krejonom. Sve tanje kao u držem čošku, malčice, derbi na sredini i na kraju da se tanje. Znači, bukvalno ovako slobodno i opušteno, nemojte zaprašiti. Treba da postignete efekat povećanih očiju. Zatim, izblendujte taj krem sa senkom, da ne bude tako stabilan i čvrst, nego malo da se ipak razmrlja, jer će on posle simulirati trepavice dole, kad se ne može uskati. Zatim, da bi kompletno se oko povećala, samo kažem, unutrašnji taj deo kapka, možete bijeli krem, izvucite ga malo čak i ovako špic, isto je ovde. Bijeli krem će da simulirati povećaj oko. Ako hoćete da bude još veće, još malo ga ovde izvucite. Bijeli krem simulira različno. I na kraju trepavice. Ako nemate trepavice izražene donje, možete lupkajućim potezima po koži da ih nacrtate. Naravno, nemojte ih vući do obraza, da će izgledati nenormalno ovako. Samo malo lupnite da prosto ostane neki potez četkice u koži. Posle se završili taj donji deo kapka sa trebavicama, gornje trepavice, uvijte uvijačem, nemojte ići do korena, nemojte nikad stiskati do kraja, jer ne znate da li ste možda uhvatili kožu i tako, da vas ne bolilo, prevrnite ih i odmah, taj potez prilavanje nek traje do 30 sekundi, kažu. I onda na gore, samo na gore, vucite maskaru, vucite skroz, da se maksimalno povećaju. Takođe, postoje one tendencije da se trepavice onda spajaju premičke i da budu vidljive u pramenovima, da ne budu jedna po jedna, kako inače bi trebalo, nego da malo budu slepljenije i špicastije. Ovako previše jako, ispod prođite malo sa puderom, i korektorom, i da budemo kamenu, tek toliko da malo smanjite možda taj efekat, ali ovo vam prava šema i objašnjenje manga izgleda